Generalni direktor Železnica Srbije Dragoljub Simonović obišao je najpre stanicu u Ćupriji, a zatim i radove oko mosta na Velikoj Moravi. Posle stečaja austrijske firme Alpina, koja je bila izabrana za izvođača radova na mostu, utvrđeno je da je most isplaćen, ali nije napravljen. Opisao je situaciju na ovom delu pruge Gilje Ćuprija Paraćin Simonović. Ovaj most je isplaćen sa 10,3 miliona evra, da mosta nema. To je prvi problem koji smo zatekli kao novo rukovodstvo. Ugovor još o izgradnji ove pruge koja ide ka mostu je potpisan 2010. godine i vidite da još uvijek nije pruga završena. Sve više pomeranja tih rokova, sadašnji obim poslova polako ide u dobrom pravcu, tako da kažem. Gde nastaje problem? Problem će nastati za nekoliko meseci kada ova pruga dođe do mosta i kada ne bude mogla da prođe preko mosta. I to će biti dodatan impuls da platimo penale koji proističu iz razloga što smo mi ti koji ometamo prolazak pruge. Izvođač radova na pruzi zatražio je penale zbog kašnjenja pruge u visini od 5,3 miliona evra, a Simonović kaže da će to morati da bude manja suma jer će uskoro početi radovi na izgradnji mosta. Mi smo tražili saglasnost banke da po skraćenom postupku izvršimo i dobijemo izvođača radova za izgradnju ovog mosta. Po prvi put, posle ne znam koliko desetina godina, domaći izvođači radova su dobili šansu da se dokažu na ovom mostu. Dakle, Goša Fom iz Palanke, ili Smedričke Palanke, i Mostogradnja Beograd su dobili kao konzorcijum ovaj posao u vrednosti od 2,4 nešto miliona evra, iako je naša procenja vrednost bila negde oko 3 miliona evra. Železnice Srbije su skraćenim postupkom izbora izvođača radova uštedele državi 10 miliona evra, rekao je Simonović. Uspeli smo za vrlo kratko vreme da obezbedimo dve stvari. Da bude domaći izvođač i drugo što smo dobili kao poentu u ovoj priči, dobili smo manju cenu od one koje smo predvideli i dobili smo manje zakašnjenje, moguće zakašnjenje režije izgradnje tog mosta. U toku obilaska pruge stigla je informacija da je banka dala saglasnost Železnicama Srbije i ostaje još da izvođač pribavi bankarsku garanciju i da ugovor bude potpisan.